I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa bratom Dabra. Imam danas ljudi, igramo protiv Broxa u džungli ponovo, tako da runda broj 2 protiv LES, LEC, džunglera. Sorry, ne znam da li sam snimao protiv Broxa, mislim da i jesam. Tako da ljudi, danas bit će jako zanimljivi game, s obzirom da igramo Eka, a na bot lane-u imamo ni manje ni više nego, malo sam promenio scenu, pogrešio, Reklesa, tako da... 262 LP-a imamo u Grandmasteru, igramo protiv Munda. Startamo s Jekom, imamo Reklesa na botu, tako da znamo gde ćemo da kampujemo i šta radimo. Svi u chatu pišu cringe zato što smo live i na trovi na YouTube, znate koji je drill. Svaki put kad upadnemo protiv LEC ili LEC žanara snimamo, vidjet ćemo kakav je Mundo, imamo Shenna s Ignite-om na topu. Rekles igra Sivir, tako da, bombona! Bombunja, bombunja! Oba, imamo back. Ovo je bila Niko. Nijajmo gazimo. Vidite da sam pravi gamer, pijem jedem vodu, brate. Jedi vodu, brate! Jedi vodu, brate! A pijem vodu, brate, iz... što god je ovo. Ajmo. Bundo je buffovan, a lot će da vidimo da li je mnogo buffovan ili nije. Prvi game za jutro s 9 sati je, tako nemojte da zamerite, brat, odmah pravimo izgovore. Čak nije ni 9, 10 sati je, jebote. Igramo proti Broxa, Rekles nam je na botu, tako da ide gaš, ide gaš. Okej. Startamo red buff, radim 3 kampa. Ka botu. U koji liš da je Matt Donovan. Liš godine mi je brat dao. Brat mi je dao liš godine. Neverovatno. Znači, bukvalno sam dobio liš godine, brate. Ne znam mi iko ikada u životu lišao ovako. O, Rekles dominacija odmah. Udri, brabo! Je ono first blood, fresh basic. First blood za Reklesa, bre, samo me nosi. Samo me nosi, brate moj. Kako lepo kad dobijete LEC igrača, brate, da igra sa vama u timu. I još dobijete jednog od najboljih na svojoj poziciji. Ako ne i najbolji, brate. Bam, bam, bam. Naviko da Janko splaču za liš, ja sam razmišljao ono godine igranja sa self-made-om, tj. Godinu dana igranja sa self-made-om i počeo da lišuje kao bog. Ok, Niko ima full kontrolu gore. Mundo je startao topside, čisti ka botu, nama je bot uzao kill, tako da je to banja. S obzirom da bi Mundo trebalo pa moj tim gasi. S obzirom da bi Mundo trebalo da je... Da je ovaj ka botu, ja ću da radim i ovaj kamp. On hoće da flipamo top lane. Mislim, nije flip, ali ja sam kinda low. Ko on ga stana, on je mrtav, tako da... Ajmo krabice. Ajde, idi ka dole! Ne, ali ova krabe je najveći faker u ovoj igrici, ja vam se kunem. Ne postoji ništa gore od ove krabe, brate. Hoho, prebije. Prebigava to. Pa, pa, pa. Idemo, radimo. Idemo, radimo. Ajmo, bre. Udri, Rekles. Udri, Brambinjo. Očistili skroz džunglu. O, o. He's fine, my man. Če se vrati na bot. Idem ja ka botu. Ovo je bro, lepo. Bot nam mina samo od sebe. Mid je pobedio sam od sebe i ja sam impactovao top da pobedi.
Okej. Double kill! Šta želi da pušamo? Kako lepo, Rekles odmah ide ka topu, ovaj ide po botwave, ka midu, ovaj ide po botwave. Ja sad čistim od bota ka topu, kako lepo kreće, brate! Ovaj game i ovaj dan! Ne, prelepo, prelepo, prelepo! Zaista, zaista prelepo. Iskreno, falilo mi je da igram sa LEC igračima. Neću da vas lažem, ljudi. S obzirom da game-ovi imaju barem malo smisla, jeste da ni ovaj game nema mnogo smisla, ali je moj tim malo usred njihov. Ali ajdi mene malo da ogreje sunce, zar ne? Magici i mene da ogreje sunce. Idemo nazad ka botu. Ava, ali je prvo gonu. Ok, ovo bi trebalo bude freeze maj za nas. Jedin problem ovdje kod ovog zmaja što ja nemam smite. Ali ako krene sad ka meni, ne bi smjela ovo da Vroxa kontestuje. On čisti od bota ka topu trenutno. Ne sviđa mi se nikako što sam ga radio do kraja sam. Evo dobro. Sam prerano bacio, jes. Nije ni bitno, svakako se bekam posle red buffa, tako da... Posle reda i golema zapravo. I čistimo ka topu. Jako lijep game za nas. Jako lijep. Koliko sam happy zapravo trenutno, ljudi. 262 LP imamo predobar MMR trenutno. Znači dobijamo brat bratu 20 nešto LP po vinu. M što dobijamo 20 nešto LP po vinu, M to što gubimo po 14. Tako da ako nastavim, kažem ovako da gazim, jako brzo idemo ka challengeru. Family friendly biraj. Gdje si Aleksa? Krenuo rano? Jesam, jesam. Krenuli smo rano, ljudi. S obzirom da danas ponovo ide 12 sati stream, brat ga Hasana na max. Trudi se onako, baš jako. Ponedeljak nam je prvi meč profi koji igramo za Flame eSport. Tako da ponedeljak 9 sati, spremite se što bi se rekao. Samo se spremite. Nadigrao krabu, uneo joj i dramu. Nadigrao sam krabu, uneo sam joj i dramu. On je meni uzelo vjerojatno ovdje cijelu dungu. Evo, on ide na ovo. Okej. Ne mogu ja njega dobijem, ja ne, ja nemam sile. Pomislio sam na sekundu da ću pogodim onaj ult pa kao nešto, ali... Baš nema sile, da su ga dobijem 1-1, okej, on se backovo. Da li mu pomožem, ili idem samo ka botu. Aha, znači li ovo to? Music
Okej, živ sam. Malo smo bacili ovdje sad game, a bože moj. Mene brine jedno ako se Mundo prefida, brate, to može bude problem. Iskreno, koliko je jak bio Stomp po ovom gameu, sad ovaj game uopšte nije toliko previše za nas. Zabro će biti close. Zabro će ovaj game biti close. Okej, ništa, ja trebam da power farmujem, samo da se skillam i onda možemo da radimo svašto u ovom gameu. Znači, meni je jako bitno da dođem što pre do prvog itema. Kad dođem do prvog itema, bit će mi mnogo lakše da se krećem kroz fightove. Zašto Night Harvester će mi dati dosta mobility-a pored damage-a. I kad dođem do zonje, Zed neće moći da me ubije, tako da ono. Ne brinem se puno, jer imamo Shenna i Sivir. Znači, Sivir je Rekkles. Ne bi trebalo Sivir da umire. U ovom game-u vidjet ćemo. On ima kontrol ovdje, ja bi možda trebalo čak i da startam Herolda. Samo igraj lagano, please. Nemoj da te ubije Zed. Jer ako te ubije Zed, mi smo ga najebali. Alright! Family meeting na botu. Tako je, brate moj. Danira 1 euro, hvala ti puno za donaciju, jedan veliki pozdrav za tebe. Malo veći fokus bacamo na game, ljudi, tako da... Rekkles gazi Sivir. Uvek gazio, brate. Neću smajtam. Ne mi se pokropilo da ću bacim trakši basic. O, Broxo. Ultoman, ga imate. Ja ne bi bacio Herald za ovo. Možemo da istučamo basic-a tako ima. Okej. Okej, easy peasy, lemon squeezy. Mrš kući oboje. Samo ću reći jedno, prosto i jednostavno, mrš kući oboje. Okej, imamo back. Imam jako veliki buy. Kako sam lepo stanovo Kaisu i ubio Janu, bombonica. Zapravo se izbunila ova Jana jer je fokusovala mene, to zgledala je mene. Neko uzmu zmaja. Ja bi im pustio tog zmaja. Koga boli kurac sad za zmaja? Uzeli smo celu mid kuru, uzeli smo celu bot kuru i imam full clear od bota ka topu za jednog zmaja koji nije ni toliko bitan. Cloud Soul, Cloud Drake, ništa posebno ne znači nam u ovom gameu. Sad trebamo da stakujemo svakog sljedećeg zmaja i da uzmemo full lead do kraja u ovom gameu i full kontrolu. Oni nama čak nisu ni takve plate-ove. Dobro. Lišamo i ovo. Da li ste se restartovali? Pederi maleni. Hello! Šta mislim o Viegu? O Viegu ne mislim ljudi da je toliko jak, iskreno. Mislim da je previše fun heroj, ali mislim da čini da je jak. Prvi game, ako se dobro sjećam, smo snimili proti Broxa, tako da će ovo izgleda biti 2-0 za Dabrima proti Broxa. Okej. Ćemo ka topu. Sivir bi trebalo da uzme prava ponovo. Okay, nice. Nice!
A sam im bacio batine ovde, brate moj. Koje batine sam ja njima bacio ovde? Lele, lele, lele. Lele, lele, lele. Lele, lele, lele. Koliko jungle nebitan roll zapravo, kad imate bolje laner. Kurčenje kako stompam Broxu, a u slušini ono ti mizno. Mislim, nije mizno, igram ja okej game, samo što... Realno najnebitnije jungle roll kada vam dobijaju svi lanovi. Da se ne lažemo. Samo realno, real talk with the double aim. Lagani me, džaj, idemo na 25 tako. Kako volim ovako kad mi krene jutro, ljudi, kada mi krene prvi dan, kada prvi dan, prvi dan, bože, kada prvi game rano ujutro bude win, a trebam 12 sati da gazim posle ovoga. Zamislite koliko je ovo predobro. Zamislite koliko je ovo lijepo. Lijepo, lijepo, lijepo. Baš je mnogo lijepo. Okej, trebalo li čistimo ka botu. Kako rekao Rekles, double aim my bro. Odakle je Brox u Evropi? Nije dobio vizu i dalje, brate moji. Unstoppable. Koja borba titana. Ja sam se zbunio, ja sam pomislio na sekundu da nije pravi Broxa, ali i dalje nije dobio vizu. Što mi je baš čudno kako nije dobio vizu i dalje, zato što je imao vizu prošli split, tako. A verovatno zato što je menio tim. Aj. Evo provamo. Uzmi, brate, sve je tvoje. Sve je tvoje, brate moj. Dobar dan, dobar, dobar dan. Kad je rekao dobro imaj, bro? Bio neki klip, imali smo to, našli smo na streamu. Kad sam ga nosio, baš... Upalio brat, bio nošenje na maks. O, Johnny, bratko moj sa 100 dinđi donira, brati, kaže... Dobro jutro, brapo, je li to Grandmaster ili si već čel? Grandmaster, Grandmaster. Grandmaster. 260 LP-a, malo po malo idemo. Kažem, danas jurimo da probamo ljudima u top 100. Treba nam 5 minova za redom za to. Tako da daćemo sve od sebe, hvala ti puno, bratić moj, na 100 dinara donaciji. Ne znam da radim prvo ovo ili zmaja, više set je umro random. Ejo, koji monitor imam? Asus TUF. Jel' mnogo sam TUF, bato? Jel' sam mnogo TUF, bato? Mnogo sam TUF. Lelelelelele. A lelelelelele. Ajmo kroz mid da idemo ka zmaju sad. Oni će možda da startu iz maja instan. Okej. Opa! Brat with the hype, hvala ti puno brate moj! 144, 144. Mislim da je 240 izrekavanje, da vam uopšte ne treba ovaj monitor. Nic sam sponzorisan od Asusa, ali zaista ovaj Asus TUF. Odličan monitor, brate moj. Odličan. Sve mi se sviđa na njemu. 250 EUR košta, čak i manje 250 EUR. 25.000 može da se nađe često. Kako to da igraš na 80 FPS? Pa zavisi, brate, koliko mi je opterećen komp. Vidjet ću sad da pogasim još neke programe i zašto streamujem u full kvalitetu. Dođite na trovo da podržite brata. Naša sudbina je da budemo 15. na trovo ili 16. Tako da trenutno smo 16. podržite brata, probamo da budemo top 15 ponovo.
Gazi brat, svaki dan po 12 sati stream kad god može, svaki slobodan trenutak ćemo bukvalno baciti da streamujemo, da probamo još ovaj mjesec da budemo u top 15. Iskreno kažem, ista ona priča kao i prošli mjesec, znači da sam 17, 18, da sam 20, 21 i drugi, bolio bi me kurac brate, ali kad sam 16, nerviram se brate da ne dam sve od sebe da probam da budem 15. Aj nije mala razlika, se ne lažemo, jebote, $2000 u to da li će biti 15. mjesto ili 16. mjesto. Tako da! Šaljite manu ako niste, Pantelija malo trovucka. Okej, stanovali smo ga, lepo smo ga sačekali. Opa! Gazi brabo! Koji damage sam im uradio s ultom? Gazi brabo! G fucking G, my man! G fucking G. Reckless Bogić, Dublin Bogić. Oh, lepo! Dublin 2, Broxa 0. Ovo je bilo lep game, iskreno. S obzirom da smo dobili dobar tim, da je Reckless malo prebio botlane, da sam ja impactovao top lane i da je mid bio dobar. Ja presrećen, ljudi moji. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, nadam se da vam... Jel'o te, ja ne znam scena da menjam. Jutro, razumet ćete. Hvala svima što ste gledali ovaj klip, nadam se da ste uživali u njemu, ako jeste, obavezno smešujte taj like button, subscribe-ujte se da gledate dalje gameove kako brat igra s LEC igračima i kako idemo ka challengeru, tako da to je bilo sve za ovaj klip, a mi se gledamo u sljedećem. Peace! Evo ga!